činjenica da smo radio odvojili od interneta pokazuje koliko Ministarstvo kulture i informisanja ceni, poštuje i jednostavno daje značaj radio industriji u Republici Srbiji, s jedne strane. S druge strane, ono na čemu ćemo se mi dalje fokusirati kada je u pitanju radio, to je što ćemo nastojati da sredstva koje dodeljujemo radiju budu veća nego prethodne godine. Jer jednostavno mislimo da je radio taj koji nosi tu jednu informativnu notu, tu jednu informativnost i obaveštenost građana Republike Srbije o svemu onome što i treba da budu informisani. Primera radi, ja sam i sinoć, kasno sinoć, pratio neke vesti upravo na radio stanicama i saznao nešto što su recimo televizijske televizije tek u nekim svojim kasnim posleponoćnim gotovo emisijama doneli. Ta prednost radija, ta hitrina, to je ono na čemu radio svoju budućnost mora da gradi. Kao što je u ostalom i do sada gradila, ali možda nije to toliko bilo izraženo kao što mislim da treba da bude izraženo.